Dobar dan, dragi drugari. Ovo mogu da kažem da vam zajem na neki način uradi sam. Znači, u ovoj eri ribolova, gde sve više i više se nosi opreme, i ovo potrebno su vam neka kolica. Da kupite neka kolica od neke primirane firme, treba vam od 50 do 100 evra. Eto, ja sam se setio i imao sam neka pomoćna kolica za pijac, koja sam malo eto ovde samo proširio i napravio sam jedna lepa kolica za transport opreme. Eto. Znači, kupite neka pomoćna kolica za pijac, da imate, to vjerojatno ima kod Kineza, vrlo povoljno, i napravite. Evo, ja sam samo ovde uhvatio i produžio da bi tu mogla da stane neka stolica i tako tu da se nagradi, i uz pomoć nekih lastiga ili pomoćnih traka lepo to sklopite i učvrstite da ta oprema ne ispada. Šta je ova kolica za pijac? Dup, tup, stavite u gepek i evo sklopljena. Znači, vrlo malo prostora zauzimaju. Evo, trebamo ponovo, duh, evo ga, hop, hop, evo ga, lepota. Znači, ovo sam ja imao davno na planinu, a nikad nije korišteno. Zato sam došao na ovdje, sjetio sam se da ima ova kolica, stvarno sam bio ovamo u Trstenik, i morao sam da nosim opremu više stotine metara, što baš i nije prijatno, a i nisam išao u nekoj punoj snazi da to mogu toliko koliko da nosim. Znači, lakše je vući nego nositi. Vrlo jeftino i košto, a dosta je korist. Malo edukacije, eto, može da jeftine, pa da napravite sami sebi pomoćna kolica. Eto, toliko od mene, MBS 1.